15. koncert godišnji, boga mi, kud ukad prerasta u jedan kut koji već ima, moglo bi se reći, već bogatu tradiciju. Vrlo bogata tradicija, puno uspeha, puno nagrada za 15 godina postojanja. Najponosniji smo na 2014. i 2016. godinu, kada smo bili apsolutni pobednici na festivalima. I pre toga su bile neke nagrade, ali mislim da su ove najdraže. Pored toga, ovaj koncert je jubilarni. Ja mislim da će deci ostati najduže u srcu. Neću puno da te zadržavam, koncert samo što nije počeo. Reci mi šta će večeras, već vidim da je sala poprilično puna, šta će publika imati prilike da vidi večeras? Tako, publika će vidjeti sva četiri ansambla Kuda Dukat. Najprije će se predstaviti dečji ansambl sa dečjim igrama iz Srbije, zatim prvi folklorni ansambl će nastupati u svakom bloku kao nosioci programa, predstavit će se i drugi folklorni ansambl i treći. Imamo gosta na koncertu, nažalost nije najavljen Milan Vašanović koji je jutros imao nezgodu sa autom, ali je došla njegova zamena iz Svrljiga, Lazar Kostić. I bit će prikazan film, to smo najavili kao posebnu pikanteriju ovog koncerta. Naravno, multimedijalni projekat, bit će puno toga što na video BIM-u, bit će prikazan film od 15 godina postojanja Kuda Dukat, bit će prikazano i ono što naši roditelji ne vide, oni vide naše koncerte i probe, ali će videti i ono što se dešavalo u toku 15 godina i na putovanjima i na koncertima u backstage-u i na raznim izletima, tako da ja mislim da će sada biti prezadovoljni sa ovim koncertom.